To je 30. jubilarni festival, ja 8. put učestvujem na ovom festivalu. Znači, ja sam pisao tekst za kompoziciju koja se zove Majčine uspomene. Dragana Gluvnja Babić iz Šida je radila muziku. Izvedeno je, kao što ste rekli, u nedelju. Bilo je 14 kompozicija. Stručni žiri je ocenjivao i normalno publika u sali, u studiju radio televizije Vojvodine je glasala i eto, dogodilo se eto, po prvi put da je baš publika prepoznala tu kompoziciju, da ju se najviše dopala i ta kompozicija je dobila nagradu publike. I da kažem još to da je pevala Mirela Timko, ja sam jako zadovoljan kako je ona to iznela, tu kompoziciju. Praktično, mi znamo radnu verziju kako kompozicija izgleda, jel, Dragana i ja kada radimo, međutim, ono samo uobličavanje i finiš, to se radi u produkciji RTV-a, čak i ko će pevati do tog momenta ne znamo. I mislim da se pevačica baš onako, što bi rekli, uživela i emotivno i dala je sve od sebe da tu jednu lepršavu, tako poletnu pesmu lepo iznese i na sceni. Mogu samo još da kažem da sam prvu kompoziciju uradio 2005. godine, znači to je radio iz Ruskog krstura Julijan Rama Čamo, nažalost pokojni, on je bio kompozitor, pa onda jedno vreme nisam ili je bio problem ko će komponovati i slučajno smo se jednom u nekom razgovoru sa Draganom i sa Bojanom Babić došli na tu temu i oni su se ponudili da rade i mogu reći da sam zadovoljan da Dragana to, eto kažem, 7 kompozicija do sada smo već uradili. I naravno, radit ćemo i dalje, eto, Ružin vrt, znači festival ulazi u novu deceniju od sledeće godine i tu smo da radimo i dalje.